Proturili dokumenti Pentagona u kojima se tvrdi da Srbija prodaje oružje Ukrajini. Ministar Miloš Vučević i Ivica Dačić demantuju ove tvrdnje. Ukrajinska ambasada u Beogradu kaže da nema nikakve informacije o slanju srpskog oružja u Ukrajinu. Pentagon predviđa i 4 moguća scenarija za kraj rata u Ukrajini. Emmanuel Macron između Vašingtona i Pekinga. Ove i ostale vesti u preleštavanju štampe komentarišem sa Tatjanom Macurom, nekadašnjom poslanicom u Skupštini Srbije, i Vladimirom Radomirovićem, glavnim i odgovornim urednikom Pištaljke. Oni su moji gosti. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Pa nije loše, bit će i bolje, valjda. Pratite li pomno ove izveštaje svetskih medija o tajnim dokumentima Pentagona koji su procureli u javnosti? Pa pratimo onoliko koliko i svi drugi prate. Jel sumnjate u verodostojnost ili... Ne znam šta da kažem. Gotovo su se svi ogradili od autentičnosti tih dokumenta, tako da mogu i da sumnjam. Evo, juče smo imali informaciju iz ambasade Ukrajine da se i oni ograđuju od onoga što navodno stoji u tim dokumentima i od same autentičnosti, tako da sam onako i dosta skeptična prema njima, ali verujem da neko ko se možda više bavi ovom temom ima možda i bolje informacije ili bolji uvidi, može da proceni da li su ova dokumenta autentična ili ne. I kako za nas izgledaju? Je to kao neke neutralne gledaoce nejasno još uvek. Pa u teškom je poziciju stavljate. Ne znam zaista da li su autentični. Zanimljivo je kako su procureli i kako je to preko te mreže Discord objavljeno. Ali svakako o što se pominje Srbija, odnosno da je Srbija sad nije jasno pristala da izvozi ili već izvezla neko oružje. Stvarno čudna informacija, pogotovo s obzirom na to da takvu stvar nije moguće baš lako sakriti i znalo bi se da je neko naše oružje tamo i sigurno bi i Ukrajina i Rusija govorile o tome, a sada vidimo da Ukrajina, odnosno ukrajinska ambasada u Srbiji demantuje, a da je to ruski ambasador se sastaje s našim najvišim zvaničnicima, tako da vidim da je sve u redu u odnosima Srbije i Rusije. I dobro, i Vučević i Dačić su odbacili sve ovo što piše u ovim dokumentima i iz Ukrajine ambasade su rekli nešto slično, ali evo, Politika piše o tome da dokument je obeležen kao tajni, što znači da njegovo deljenje stranim obaveštenim službama i vojskama je zabranjeno, ali... U njemu se također navodi, samo da nađem taj, da Srbija ima političku volju i vojne kapacitete da u budućnosti obezbedi oružje Ukrajini. Kako to da tumačimo sad? Pa možda kao pokušaj... Jel to znači da u budućnosti kad prestane sukob ili šta? Pa ne znam zaista, ali možda to... Jeste neki pokušaj da se Srbija natera da se opredeli za jednu stranu u sukobu. Možda je to sad takva neka igra, ja sad zaista ne znam, ali kažem, ako i takva volja postoji, nije moguće sakriti da se neko oružje izvozi, jer ono se prosto pojavi tamo na ratištu i jedna i druga strana će znati odakle je to oružje i ne verujem da bi mediji ruski, na primjer, prećutali takvu informaciju. E, dobro. Ali, mogu ja samo da se nadovežem. Dakle, Srbije, ne bi mi bilo neobično ovo što ste sada naveli kao citat iz Politike. Pre svega zato što je Srbija jedna od retkih zemalja koja ima proizvodnju oružja. I obzirom da smo mi u miru i da tu količinu oružja koju imamo kapacitet da proizvedemo, nemamo u tolikoj meri potrebe da skladištimo samo za potrebe naše države. I, kako ja kažem, nekako je očekivano da se mi bavimo i prodajom oružja i da to radimo intenzivno. Da li će kupci oružja biti tako? Da li će kupci biti Ukrajinci ili će biti kupci neka druga država na svetu? Naravno da u kontekstu ovih sukoba bi trebalo da nas zanima i danas iz ugla
sukoba koji postoji između Rusije i Ukrajine. Iako se podsjetimo na to da jeste Rusija ta koja je napala Ukrajinu, ne bi bilo amoralno da Srbija u stvari i prodaje oružje. Tako da, u stvari, ne vidim nikakav problem u tome da se to čak i dešava, obzirom da imamo i proizvodnju oružja i da je strana koja... čak i da postoje, da kažem, autentične tvrdnje i da smo sigurni za toga što stoji iz tih navodno procurelih dokumenata, ja ne vidim da bi to bilo nešto amoralno, jer bismo u tom slučaju, osim što bismo mogli ekonomski da profitiramo, bili i na strani one strane koja je žrtva u ovom sukobu. Da, ali ono što meni nije jasno, opet ogradit ću se jer nisam u ovoj tematici, ali malo negde poznajem, ne vidim šta je sad ovde čudno. Znači, vi prodate oružje nekoj trećoj zemlji. Pa danas su kanali toliko razvijeni tog šverca ili kako god te preprodaje oružja dalje da ide i ne vidim nikakvu čudnu situaciju da se sad oružje neko nađe na ratištu u Ukrajini. I što je sad to toliko... sad i u ovim dokumentima i sad što je iscurilo, što se diže toliko buke oko toga? Ja koliko shvatam vi kao... Ako mi direktno nismo prodali, a nismo, evo, ograđuju se svi, okej. Ali ako smo prodali, ne znam, nekoj afričkoj zemlji pa odatle došlo u Ukrajinu, je li ima tu krivice naše? Vi se onda, koliko ja shvatam tu taj posao, vi se ogradite ugovorom sa onim kojim prodajete da on ne sme da izvozi u neku ratnu zonu, što je u ostalom... predviđeno i nekim ugovorima međunarodnim. E sad, da li će taj kome vi prodate prekršiti tu zabranu, to više nije na vama. Vi ste svoju obavezu ispunili, vi ste ugovor stavili da se on obavezuje da neće izvoziti. I sad, posle, naravno, kad vi izvezete, više nije vaša odgovornost šta će biti sa tim oružjem. Da, pa bilo je i podataka i sve ovo oružje koje se šalje kao pomoć Ukrajincima od strane Zapada, od Amerike, otprilike jedna trećina ostane u Ukrajini, a ostalo, jel te, rasprodaje se dalje zarad nečijeg dobra. Ja ovaj put koji ste vi sada opisali mogu da zamislim, dakle, da tu postoji neka treća strana koja u stvari posreduje između prodaje i doslovce, dakle, možda posreduje, jer i Srbija želi da zadrži tu jednu neutralnu ulogu za koju se obavezala, dakle, da ne želi da se svrstava ni na jednu stranu, da osuđuje rat u Ukrajini i način na koji se to dešava, ali da ne želi da zauzima bilo kakve, da kažem, strateške pozicije i za sada, bar iako ne verujem ja lično, dakle, u to da je dugoročno održivo, zvanično smo mi vojno neutralni. Dakle, ne bi me čudilo da postoji neka treća strana koja ima interes, a i mi sami da imamo interes da se to dešava. Kako tu sad može da se uđe u trag svemu tome? Dakle, prosto čini mi se da možda mi nismo najbolji sagovornici za tu temu. Ono što i ja znam jesu da postoje neke obaveze koje su deo nekih međunarodnih ugovora koje mi moramo da potpisujemo i verovatnoća je ogromna i da se naše ministarstvo odbrane i namenska industrija prosto ogradila i na taj način zaštitila i da u ovom trenutku, verovatno ne postoje neki dokazi koji bi potvrdili ono što možda je i tačno u tim dokumentima. Dobro. I ako neko Srbiji, kako piše Politika u današnjem izdanju, podmeće ukrajinsko oružje, na koga bi mi odavde sumnjali? Da podmeće nama da izvozimo oružje. Po Srbiji podmeće ukrajinsko oružje. To je naslov. Pa, ne znam, onaj ko je pustio tu informaciju, je li? E sad, da vidimo ko je to. Ako su do sada ovi dokumenti koji su procurili dolazili iz Pentagona, možda je to zaista ovo što sam rekao, pokušaj da se Srbija stavi, uvuče u taj sukob i stavi na jednu stranu. S druge strane, mi znamo iz prethodnih slučajeva... A s ciljem čega? Da bi se distancirala od Rusije? Od Rusije, naravno, da. To je interes Amerike, da se Srbija odvoji od Rusije. Vidimo i da je James Rubin, bivši portparol američki, bio ovih dana u regionu, kako se to kaže, a njegov jedini cilj je da spreči ruske medije da emituju sadržaj u Srbiji. Pa vidjet ćemo, mislim, to je... Htio sam kažem samo za izvoz oružja. Vi imate strogu proceduru u našoj zemlji kako se dobijaju dozvole za izvoz oružja. Tu treba da taj izvoz odobri, čini mi se, 6 državnih organa. Iako jedan od njih ne da tu dozvolu, vi ne možete prosto da izvezete oružje. Tako da sam siguran da postoji dobra kontrola onoga što se izvozi iz naše zemlje,
a da je to industrija koja je važna za ovu zemlju i koja donosi dosta novca, to nije sporno. Da. Je li trenutak u kom se plasira ovakva informacija simptomatičan? Pa ako ga posmatramo iz ovog ugla u kojem ste malo preopisali, jeste, zato što se već duže vreme, poslednjih nekoliko meseci, intenzivno vrši pritisak na Srbiju da uskladi svoju spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije, a ona nedvosmisleno kaže da morate da uvedete sankcije Rusiji, da morate da se ogradite od svake saradnje sa Rusijom i u tom smislu da se čak i povuku neki, da kažem, nepopularni potezi kao što je uvođenje sankcija Ruskoj federaciji. Tako da možemo da posmatramo i to kao jedan vid pritiska. Dakle, neobično je što niko ne potvrđuje da su ova dokumenta autentična, a da opet oni dolaze od strane američke strane i prosto može i to da se jednom mekom diplomatskom ili možda čak i više nije ni meka diplomatska metoda kojom se vrši pritisak na Srbiju da uskladi svoju spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije. Da. I sad kad smo na ovoj temi, predviđaju se 4 scenarija rata u Ukrajini i ti hipotetički scenariji uključuju smrt predsjednika Rusije Vladimira Putina, kao i smrt predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog, smenu rukovodstva u oružanim snagama Rusije i ukrajinski udar na Kreml. Je li ovo malo banalizovano? Pa eto sad je opet pitanje kako je to sad izašlo u javnost, kao i ovaj dokument o navodnom izvozu našeg oružja u Ukrajinu. I ja sam siguran da to bi bilo normalno i to se sigurno i dešava, da obaveštajne službe pripremaju razne scenarije da bi oni koji donose odluke mogli da imaju pred sobom razne opcije i da odaberu onu koja je najpovoljnija za njih. To su dakle stvari koje se dešavaju i dešavaće se uvek u ovakvim situacijama, ali ne izgleda mi kao realna ni jedna od tih opcija. Mm-hmm. Dobro, ali ako kažu iz Kremlja da su procurela dokumenta mešavina istine i laži, i istine i laži, iz Pentagona poručuju da će prevrnuti svaki kamen dok ne nađu izvor curenja dokumenata, i šta mislite, hoće li uspeti u tome pod uslovom ako ih sami oni nisu pustili da procure zarad nekog drugog cilja? Pa Kreml svakako ima interes u tome da se ospori autentičnost ovih dokumenata i da i dalje vrši pritisak na Srbiju da se ne odredi u sukobu koji postoji između Ruske federacije i Ukrajine. I u tom smislu verujem da će oni učiniti sve što je u njihovoj moći da ne dozvole da ova priča prosto zaživi. To je sa jedne strane. A sa druge strane, ne sumnjam u to da će insistiranjem upravo na tome da se pronađe izvor ovih informacija kako su one dospele u javnost, Amerika u stvari činiti sve da se o ovoj temi glasno govori. Dakle, mi kada i govorimo o ovome, to je sasvim dovoljna poruka da postoji neka sumnja ili opravdana sumnja. Za javnost je to skoro pa dovoljno, jer retko koji ulazi, da kažem, u detalje ovakvih informacija. I u tom smislu, dakle, verovatnoća je ogromna da će Amerika jako dugo insistirati na tome da se proveri autentičnost ovih dokumenata i da se pronađe krivac kako bi ova prosta priča živela, a samim tim se vršio i pritisak na Srbiju među vremenom. Juče i prekjuče sa gostima koji su bili u studiju smo polemisali tad kad su se pojavili ovi papiri i dobar deo njih je rekao ovo je pušteno iz Pentagona da procuri da bi se testirale neke stvari. Zbog čega mislite, ako su, da uzmemo pretpostavku, da su pustili oni sami da procure i ako se nešto testira, šta bi moglo na ovakav način da se testira? Pa, eto, videli smo u našem slučaju da može da se testira lojalnost Srbije prema Ruskoj federaciji. Može da se testira prosto odnos javnosti prema ratu u Ukrajini. Mogu razne stvari da se tako provere, što nije neobičajeno. Mi znamo kada je Edward Snowden izašao sa dokumentima koje je izneo iz NSA-a, da je on samo nekoliko dana, pošto su ti dokumenti objavljeni, izašao u javnost i rekao da je on izvor. Pre toga su neki ljudi iz obaveštajnih službi američkih pokušavali da kroz propisane
unutrašnje kanale pokušaju da obaveste svoje nadređene da se nešto nezakonito dešava i svi su bili uhapšeni i to na najdrastičniji mogući način, usred noći, pred porodicama. Tako da ako zaista postoji neko ko nije autorizovano izneo ove podatke, onda će američke službe vrlo brzo doći do njega. Evo, Washington Post piše da je papire, da je dokumenta pustila osoba koja je radila u američkoj vojnoj bazi. Ali se ne navodi ime i prezime. Kažem, lako je to utvrditi. Njima je lako da utvrde ko je to uradio. S tim da, na primjer, u slučaju Snowdena, mislim da Amerikanci do danas ne znaju tačno šta je on sve izneo. I to je sad pitanje gde su ta dokumenta koje je Snowden izneo, odnosno ti svi elektronski čuvari memorije. Ali, kažem, oni mogu da vrlo brzo i jednostavno otkriju ko je to uradio. Jako važan događaj i sastanak će biti danas. Predstavnici Srba sa Kosova sastaće se sa premijerkom i sa predsjednikom, ali to je važna tema i ostavit ćemo je za kraj ovog našeg razgovora kada smo već u ovoj spoljnoj politici, spoljnim dešavanjima. Francuski predsjednik Emmanuel Macron, kako pišu sad svi svjetski mediji, našao se između dve vatre, između Pekinga i Vašingtona. Ima li za Evropu mesta između Azije i Amerike? Ekonomski gledano verovatno ima. Dakle, svaka država svakako želi da zadrži, da kažem, ekonomsku saradnju sa svim, da kažem, gigantima svetskim, bila to Amerika, bila to Kina. Pitanje je samo koliko će kroz tu ekonomsku saradnju moći da se vrši politički uticaj na određena dešavanja na tlu Evropske unije. Tako da me ne čudi između ostalog i Makronova izjava i zbog toga što čini mi se da on u poslednje vreme komentariše snažan uticaj Sjedinjenih američkih država na Evropsku uniju u tom smislu. I zamerena mu je ona formulacija vazal, da neće da bude Evropa. Tako je. I mogu da ga razumem. Dakle, to su sve mladi, ambiciozni političari koji vode ozbiljne države, jake, gotovo liderske pozicije imaju u sastavu Evropske unije i potpuno je logično njegovo, da kažem, pomalo ograđivanje ili želja da prosto pokaže da su jači nego što oni de facto jesu i da u suštini bi mogli da funkcionišu mnogo bolje i bez uticaja Sjedinjenih američkih država. Koliko je to u praksi baš moguće, nisam 100% sigurna i nisam sigurna da će moći da, da kažem, Evropska unija se na taj način ogradi od uticaja Sjedinjenih američkih država upravo zbog činjenice da želi da zadrži taj, da smanji, odnosno politički uticaj Azije. U tom smislu saveznici Sjedinjene američke države su važni saveznici. I, dakle, njemu postoji ta, da kažem, jedan pritisak da mora da vaga između uticaja koji postoji od strane Pekinga i od strane Vašingtona, ali ako bi se to zadržalo na nivou ekonomske saradnje, što je jako teško kontrolisati, ali ako bi uspelo da se zadrži, onda postoji, da kažem, visok prag razumevanja. Ali ako ne bude bilo to moguće, onda će mu i druge članice Evropske unije na tome zamerati, to je sigurno. Da, i svi se sada pitaju, i obični ljudi koji gledaju, kažu što su svi odjednom sad pohrlili u Kinu. Evo, bili su von der Leyen, Macron, ide sada, sutra je Lula de Silva, se sastaje brazilski predsjednik. Meloni i Borelj će otići u narednim danima. Se Borelj razboleo, pa neće ići. Da, odloženo, jel? Pa izgleda, da. Ili je pomeren, da. I evo, Macron je bio i svi sad nekako idu tamo. Što? Je li zbog toga, ako uzmete sad činjenicu, kada pogledate, kad je rat koji se dešava u Ukrajini, kažu svi gledajte samo kome je u interesu. Interesuje onome gde se sliva najviše para. A činjenica je da se najviše para sliva u ovom trenutku u Ameriku i u Kinu. I sad, što su svi pohrlili u Kinu? Pa, Evropa ima interes da što više zarađuje. Ona je vojno zavisna od SAD-a, ali ekonomski je zavisna od Kine.
Jedna je, mislim, zanimljiva je situacija da Francuska ima vrlo dobar imidž u Kini. Kinezi zaista obožavaju da kupuju francusku luksuznu robu od odeće i Louis Vuittona i drugih marki. Kog god je kročio bilo gde u inostranstvu da imaju ti brendovi, videli su Kineze kako su stoje, redovi da, i u redovima, ko kupuje te skupe vina, stvari. Vina, sireve francuske Kinezi obožavaju. Isto tako se dive i nemačkoj tehnologiji. Tako da postoje zaista ozbiljne ekonomske veze između pre svega tih velikih članica Evropske unije i Kine. I mislim da je ovde osnovni cilj evropskih državnika da spreče eskalaciju ekonomskog sukoba između trgovinskog sukoba između Kine i SAD-a. Jer to bi onda dovelo do ozbiljnih posledica po Evropu, koja je, kažem, vojno zavisna od Sjedinjenih Američkih Država, a u slučaju nekog trgovinskog sukoba između Kine i Amerike, Evropa bi ne bi imala izbor. A mogu li Kina i Amerika to da dozvole sebi međusobno? Znamo koliko su uzajemno vezane, kolika je njihova razmena, kolike su rezerve jednih i drugih u parama i u čijim parama. Kina ima zaista traumatično iskustvo sa odnosom Zapada prema njoj. Znamo koliko je koliko su zapadne sile u 19. veku da kažem maltretirale Kinu, koja tad nije bila, daleko je bila od ovog položaja koji danas ima, i prosto Kinezi ne žele da se to ponovi, i vidimo ovih dana kolike su opet tenzije oko Tajvana. Kina prosto neće dozvoliti da joj se na bilo koji način ugrožava integritet, neki moralni ili teritorijalni integritet, tako da ako Amerika bude nastavila s nekim provokacijama, mislim da Kinezi neće imati izbora nego da na neki način odgovore. Kako će to način biti? Vidimo da je i ovde sad u ratu između agresije, zapravo Rusije na Ukrajinu, Kina manje više stala na stranu Rusije, što vidimo i po srdačnim susretima Putina i Xi Jinpinga. I to je izazvalo reakciju u Americi. Evropa je donekle uzdržanija, znajući da mora da ima dobre ekonomske odnose s Kinom, ali koliko će to trajati, to je sad. Dobro, i mi se sve vreme da govorimo o poseti Makrona i von der Leyenove. Mi smo govorili o tim, oni su otišli zbog svojih interesa, zbog jačanja pozicije, a svi smo se nekako nadali da je, kao što je bilo i na početku, da se Makron vratio toj medijatorskoj poziciji, i mislili smo da će se desiti nešto konkretnije po pitanju smirivanja tenzija u Ukrajini. Ali nismo mnogo videli. Pa, videli smo onoliko koliko smo mogli, dakle, Makron... Ili koliko su nam dali da vidimo. Koliko su nam dali da vidimo, da. Ja uopšte ne sumnjam u to da je čitava Evropska unija sa sve Makronom, Šolcom i drugim liderima najvećih država u Evropskoj uniji, da su se nedvosmisleno svrstali da pružaju podršku Ukrajini u sukobu između Ukrajine i Ruske federacije. I u tom smislu verujem da svako od njih želi da sebe predstavi kao velikog medijatora u tom sukobu i potencijalnog, da kažem, donositelja mira, jer bi to značilo da oni uzimaju i veću ulogu unutar same Evropske unije, dakle da će pokazati svoju snagu unutar Evropske unije. Koliko sada to mogu oni pojedinačno da urade, a ne zajedno bez pripisivanja pojedinačnih, da kažem, zasluga, nisam u to sigurna, jer je mnogo važnije, čini mi se u ovom trenutku, od pojedinačnih zasluga insistirati na tome da postoji zajedništvo unutar Evropske unije. Moguće da je to jedan od razloga zašto se, da kažem, pojedinci toliko ne ističu u tom posredništvu ili u tim porukama koje šalju, i svakoga od njih možete čuti u stvari da govori o tome da je najvažnije od svega da u stvari zajednički pruži podrška, čak i od strane, to insistiraju naravno i za zemlje koje su kandidati za ulazak u Evropsku. E dobro, a koliko sad u ovoj poseti Makronovoj Kini ima tog, aj kako da formulišemo, da ne bude prenaglo i pregrubo, tog malo zaokreta ili odstupa od Amerike, zapravo hoću da vas pitam, da li se Evropa i evropski lideri konačno bude, kako su
većinom ovde komentarisale i naše kolege i vaše, da je Evropa ovde najveći gubitnik, da je Rusija u Evropi, da tako treba da bude, da je potpuno prirodno ono što je radila Merkelova tokom svojih mandata, da mora da ima se jak savez i saradnja i razmena roba sa Rusijom. Da li sada je ovo neki blagi nagoveštaj osvešćivanja? Ako možemo tako da ga nazovemo. Ja ga ne bih nazvala. Ja i dalje osjećam da u stvari Francuska, odnosno Macron, štiti svoju ekonomsku saradnju sa Kinom. I upravo ovo sada ne ponavljam, dakle, što je sagovornik govorio. Dakle, Kinezi su zahvalni što se u odnosu, dakle, kada je trgovina u pitanju. Oni su dobri turisti i njih svaka država u svakom smislu zaista želi da vidi na svom tlu i želi da vidi njihov novac da troše ovde. I u tom smislu bi bilo jako, da kažem, roman luksuz da se odreknete Kine i Kineza u bilo kom smislu. Ono što dakle nije sporno u saradnji Evropske unije sa Rusijom. Bili su nam u jednom trenutku i Evropi važni i Rusiji. Rusi su trošili puno para i kupovali nekretnine. To hoću upravo da se vratim na to. Dakle, trebamo da napravimo jednu jasnu razliku između toga ko danas vodi Rusiju, Rusku federaciju i koliki je interes Evropske unije u stvari da nastavi saradnju sa Rusijom. I uopšte ne vidim da Evropska unija ima problem sa tim da nastavi saradnju, da je drugačija vlast koja nema ovakve ambicije koje su, da kažem, invazivne de facto već sada i imaju, da kažem, traže izgovore u različitim aktivnostima na položajima u aktivnostima drugih država ne bili nalazili izgovor za, da kažem, i vojne pretenzije. I ne mislim da će se Evropska unija ili da želi da se dugoročno odrekne Ruske federacije, već jednostavno ne želi da sarađuje sa ovakvim Kremljem. A da li vi možda vidite nešto od ove posete, od vraćanja De Gaulle-ovim principima koji je rekao da je Evropa do Urala i da tako mora uvek biti? Koji je povukao Francusku iz vojne komande NATO-a. Pa vidi se, mislim, po ovim izjavama Makrona, vidi se da postoji ta tradicija francuske politike koja je uvek želela da bude drugačija od ostatka Evrope. Ali ono što je meni u ovoj stvari zanimljivo je da se već dugo ne pominje ona Makronova ideja o reformi Evropske unije. Kad je bio u Beogradu, sećamo se da je na Kalemegdanu predsjednik Vučić pred Makronom rekao da treba što pre da se završi ta reforma Evropske unije kako bi Srbija i ostatak Balkana postali članovi Evropske unije. Međutim, evo već, čini mi se, duže od godinu dana se više ta ideja ne pominje. Mi smo dobili ove sad izmenjene uslove pregovaranja sa Evropskom unijom i to je to. Ne znam, sad verovatno je to sve i povezano i sa ratom u Ukrajini i sa ovim globalnim ekonomskim pomeranjima, ali Francuska koja želi da bude jedan od temelja Evropske unije ima sad otvorila je previše frontova, čini mi se, da bi mogla da se posveti efikasno jednoj temi na kojoj može da uspe. I kad uzmemo u obzir sve ono što se dešava na unutrašnjem planu u francuskom protestu i sve to, nije im ni malo lako. Nije lako ni nama, nije lako ni ljudima na Kosovu i danas su predstavnici upravo tih ljudi na sastanku sa predsjednikom i premijerkom. I šta ćemo danas posle tog sastanka moći da čujemo? Znam da ne znate unapred, nego šta mislite da ćemo čuti, kakav ćemo stav zauzeti prema svemu ovome što se dešavalo, a mislim i na pucanje u Milana Jovanovića. To je 38. napad na Kosovu i Metohiji ove godine. Videli smo i proteste juče. Da. Pa ja mislim da će to biti tema današnjeg sastanka. Dakle, nije samo pucanj na Milana Jovanovića, imate i hapšenje koje se dogodilo na graničnom prelazu Jarinje, koje je, da kažem, makar prema onome što smo mogli da čitamo u domaćoj štampi, postavlja se pitanje da li je zaista bilo opravdano da se uopšte dogodi na taj način. Radi se o prelasku graničnog prelaza jednog lekara sa svojom porodicom koji je očigledno zbog nekog maltretiranja kojim je bio izložen možda i u većoj meri emotivno reagovao i dogodio
dogodio se taj incident koji se dogodio, zbog čega je on sankcionisan na 30 dana. I prosto to je nekako, čini mi se, evo da kažem, Srbija je okružena sa raznih strana, ali nigde se toliko ne insistira na tim graničnim prelazima sa kojima, i nismo ni sa svim zemljama, da kažem, u nekim najboljim mogućim odnosima, ali nigde nema takve vrste maltretiranja kao što su izloženi maltretiranju građani koji prelaze iz Srbije na Kosovo. I čini mi se da će to biti današnji, da kažem, centralna tema ovog sastanka, u smislu da vidimo kakvi se potezi mogu povući od strane Srba koji žive na Kosovu, kako bi se oni pre svega zaštitili. Mi smo i prethodnu godinu obeležili barikadama. A šta nam je sad u opciji? Šta uopšte možemo? Da kažem, ovi sukobi svakako doprinose tome da Srbi ostanu čvršći u svojoj nameri da ne učestvuju na narodnim izborima. I, dakle, ovo, da kažem, sporadično dešavanje koje je to 30. koji put se dešava samo u ovoj godini, a mi smo tek u aprilu, ne motiviše Srbe da uzmu učešće na narednim izborima i da se vrate u institucije. Dakle, na ovom sastanku ja bih voljela da čujemo da li se u tom pravcu razmišlja, da li će možda da se promeni ta odluka da Srbi ipak uzmu učešće i da se kvalifikuju za ove izbore, jer je prosto neobično da u ovom trenutku imamo dva kandidata, od kojih je jedan stranački i dolazi iz jedne jako male političke organizacije, jedna žena koja je nezavisna kandidatkinja. Dakle, to je, da kažem, malo učešće Srba u na takvoj vrsti izbora. Dakle, postaće prosto jedna, doći ćemo u jednu apsurdnu situaciju da u severnom delu Kosovske Mitrovice vi imate gradonačelnika koji dolazi iz zaista manjine, tako je. I postavit će se i legitimitet njegovog rada i legalnost njegovog rada u pitanje. Dakle, moramo i mi sa ove strane da vidimo da li postoji način da se možda motivišu Srbi da uzmu učešće. Ako ne, onda da vidimo na koji način će se izmeniti ova situacija, da li postoji metod koji će se primeniti da se još jednom proizvede, da kažem, odlaganje izbora na Kosovu. To je malo verovatno, obzirom da su najavljeni sada za 23. tako je. Da, za 10 dana su izbori. To je malo verovatno, osim ako se ne umešaju Amerikanci. Ne samo da se umešaju Amerikanci, nego i ovi protesti prosto ne uzmu većeg maha. Mi smo i juče videli, dakle, ovo je masovan protest, uzimajući obzir koliko ljudi živi tamo i potpuno je, i da kažem, i opravdan strah tih ljudi, a može da bude još veći strah ukoliko na čelu njihovih gradova i opština koji su većinski Srbi, dakle, u kojima žive većinski Srbi, ne budu predstavnici. Da li vi smatrate da je ovo o čemu Tatjana priča, da je možda jedina logična opcija u ovom trenutku, s obzirom da vi ne možete da dole, a kako mi da zaštitimo svoj narod? Znači, ne možemo, i onda smo videli kad smo tražili povratak onih 1000 naših pripadnika da je to razmatrano, ali odbijeno pre nego što je i razmatrano. Da li je sad povratak Srba u institucije jedini sada način na koji se može suzbiti ovo što se dešava i samim tim pružiti se zaštita i podrška svom narodu dole? Pa mislim da je važno da ovaj sastanak bude održan i da sa njega, ja bih, na primjer, voleo da se pošalje jedan zajednički dopis svim međunarodnim institucijama, svim ambasadama o poziciji Srbije i Srba na Kosovu. Ono što je sada, i dakle nema više nazad, sada je, i to su priznali, dakle, predstavnici stranih država na Kosovu i Metohiji, da kosovske institucije lažu. Dakle, sve do sada su tolerisani i napadi na decu, pucanje na decu, sećate se, hapšenje Srba, ukidanje slobode govora za Srbe na Kosovo i Metohiji. Sve su to zapadni ambasadori i institucije tolerisani. A dobro, juče nije bila nikakva reakcija? Da, ali sada imate prvi put da oni izlaze sa nekim saopštenjima u kojima se jasno vidi da oni znaju da kosovske institucije lažu. Mi to znamo godinama. I oni znaju, samo nisu nikada to javno rekli. Sada treba tražiti odlaganje izbora i prosto jasno je da je cilj vlasti u Prištini da Srba na Kosovu i Metohiji ne bude. I ovo su sve pritisci da se Srbi iseli to što pre. Mora se jasno tražiti pre svega od zapadnih institucija i država da zaštite Srbe na Kosovu i Metohiji i sve druge
manjine koje su izložene ovom progonu, koji je očigledno progon kosovskih institucija. E, dobro, ali evo, ako ne bude odlaganja izbora i ako mi ne budemo tražili ili ako budemo tražili pa ih ne odlože, šta onda? Samo treba izbeći situaciju u kojoj će Srbi biti okrivljeni za nekakve incidente na severu Kosova i Metohije. I ja se nadam da će tako i biti. Jasno je da ti izbori neće imati legitimitet. Pokleknuti pred ovim provokacijama ili nadate se da nećemo uspjeti da održimo? Nadam se da će sada, zbog ove situacije, pre svega SAD, uticati na to da se odloži izbori i ako ne budu odloženi, da se spreče provokacije kojih će biti. I znamo da su specijalne snage kosovske policije na severu. One će sigurno biti osokoljene ako ne bude neke oštre reakcije i da će onda na izborni dan biti raznih provokacija. Ali da li i u kojoj opciji vidite da će doći do povlačenja ROSU snaga sa severa? U ovom trenutku ne. Sa druge strane, ja bih samo da se na kratko osvrnem, juče je ipak bila reakcija delegacija Evropske unije koja je na Kosovu i nemački ambasador, oni su reagovali na ovaj, da kažem, poslednji incident, odnosno na pokušaj ubistva Milana Jovanovića i imate i na Twitteru njihove, da kažem, izjave i saopštenja zvanična. Tako da, ako bi Evropska unija kao neko ko stoji, dakle, iza Kosova i iza Srbije, dakle, ko ima interes da dve zdrave države uđu u i postanu punopravne članice Evropske unije, stanu iza toga da sada možda ne postoje dovoljno bezbedni uslovi da se održe izbori. Kažu će biti održani u policijskim stanicama. Pa ja sam to sve juče čitala, dakle to je sve jedna, da kažem, sve to može da se tumači kao provokacija i u ovim vrlo osetljivim trenucima u kojima pojedinci mogu i emotivno da odreaguju i protiv, da kažem, interesa, da ne razmišljaju previše o tome kakve bi posledice moglo da proizvedu, da kažem, ove političke igre koje se dešavaju. Plašim se da to dalje ne izazove neke sukobe koje niko, nadam se, ne želi i u tom smislu se iskreno nadam da će, ako postoji bilo kakav potencijal da se ovi izbori odlože, da se situacija na Kosovu... Mislim da bi to bilo najbolje u ovom trenutku. Pa čini mi se da bi to za bezbednost građana koji tamo žive bilo u ovom trenutku najbolje. Jer, mislim, sad je uoči izbora, dakle još nemamo ni izbor, ni dan, niti da kažem ne zagreva se ta atmosfera, a mi vrlo dobro znamo kako to izgleda 2-3 dana pred izbori na dan izbora samih. Posebno, da kažem, u toj atmosferi u kojoj će se glasati u policijskim stanicama, nisam sigurna da će se kao krajnji rezultat dobiti ono što se želi, a to je smirivanje situacije. Ne može da se smiri ako imate u sredini u kojoj imate preko 90% Srba da žive, da će doći na čelo tog grada ili opštine Albanac. Da im budu Albanci, jasno. Prosto ne možete da očekujete dugoročno. Na kraju krajeva, čak i da se sprovedu ovi izbori, više je nego jasno da bi morali već na dan izbora već da razmišljate o nekim novim izborima kako bi se... Jer ovi neće imati legitimitet. Ali ono što mi je jako automatično i što nikako nisam dobio neki konkretan odgovor, a mislim ne samo ja, nego generalno ne vidimo da je niko dao konkretan odgovor na ovo pitanje. Mi stalno govorimo, Srbi se ne smeju okriviti kao neko ko opstruira proces, kao neko ko je izazivao provokacije i ne izazivaju ih. Ali jako je teško da na sve što se dešava ne odgovorite na bilo koji način. I šta... Šta mislite, kako bi se onda poneli svi ovi koji su do sada, evo, vi ste sad rekli, predstavnici delegacije Evropske unije su dali svoj stav, dali su neku osudu ovoga što se desilo. Možete li uopšte zamislite scenario da neko, ipak više prosto ljudski je, odgovori na neku od ovih provokacija, kako bi se to uzelo sada u obzir? Kako bi se to tretiralo? Kao da je instruirano od Beograda. Da li bi to iko uopšte video kao jednu normalnu ljudsku reakciju ako te neko maltretira mesecima, prosto više ne možeš da trpiš jer si čovek i ti odgovoriš na to?
Pa to je ono malo prešlo o čemu sam i govorila. Dakle, ja se plašim tih, da kažem, nekontrolisanih reakcija koje mogu biti posledica ovih, da kažem, političkih igara, jer se tenzija diže. Mi smo imali onu situaciju i, dakle, uoči onih barikada, sad me ne uzmite za period, bilo je suviše mnogo incidenata da bih iznala pojedinačno. Na badnji dan, na kraju krajeva, ste imali pucanje na decu. Dakle, to rade pojedinci koji ne mogu da iskontrolišu emocije, jer sve što slušaju i kroz medije i u svom neposrednom okruženju je da postoje neki neprijatelji sa druge strane i bilo bi suludo ne očekivati ili makar se ne plašiti toga da postoji slična reakcija i sa srpske strane. Ja naravno ne bih voljela da se to dogodi i zato mi je i drago što sam juče videla saopštenje delegacije Evropske unije i nemačkog ambasadora koje nije bilo u Vijenu u Oblandu. Mnoga saopštenja ranije su bila onako nejasno definisana. Ovde ste imali baš precizno imenovan ovaj incident koji se dogodio i insistiranje na tome da se ta situacija što je moguće pre pred sudovima reši. Zato i kažem da bi samo učešće, odnosno Evropska unija, da kažem da ima pojačanu svest o tome da ovi izbori, čak i da se održe 23. prosto nemaju dugoročno legitimitet i da bi moralo već sada da se razmišlja o novim. A kada govorimo o obstrukcijama koje bi mogle da se postave kao pitanje koje dolazi sa srpske strane, ja podsjećam dakle, da se ne radi o obstrukcijama. Srbi jedino u ovom trenutku insistiraju da se sprovedu obaveze iz sporazuma koji je potpisan pre 10 godina. Vi to ne možete nazvati obstrukcijom. Dakle, ako insistirate da ono što su dve strane potpisale se na kraju isprovede. Tako da u ovom trenutku mislim da bi bilo potpuno nekorektno reći da Srbi koji žive na Kosovu obstruišu na bilo koji način rad kosovske administracije. Prvo zato što su sve do skoro u stvari učestvovali u radu administracije. Bili su i u vladi i gradonačelnici na raznim pozicijama. Tako da bilo bi zaista nekorektno da im se kaže da oni su ti koji obstruišu. Zna se tačno ko obstruiše, onaj ko ne sprovodi obaveze koje su potpisane pre 10 godina. I sad dobro, evo završavamo sa ovom temom. Imam samo još jedno pitanje. Intenzivno se pregovara od druge polovine prošle godine i sada, pa smo imali sastanke, poslednji je bio Ohrid, ne, Brisel je bio poslednji, ali su bile ova tehnička pitanja. I nekako stičemo utisak da nikad nije se aktivnije razgovaralo i dobijamo izjave, naročito od evropskih zvaničnika, da sve ide kako treba, da se i ova strana obavezala na ovo, ova na ovo, a mi nikad veće tenzije nemamo na Kosovu. Pa ja sam, kad sam bio prošli put ovde kod vas u studiju, rekao da se nadam da će sada prestati, posle sporazuma u Ohridu, da će prestati napadi na Srbe. To se, evo vidimo, nije dogodilo. Zaista ne razumem poziciju Evropske unije. Ako Evropska unija ćuti kada se svi Srbi sa severa Kosova i Metohije proglašavaju kriminalcima, što radi vlast u Prištini, što rade mediji u Prištini, ako ćuti kada se pravi atmosfera zbog suđenja u Hagu da je Zapad protiv takozvane pravedne borbe, takozvane OVK, i kada se stvara ponovo jedna atmosfera da su svi Srbi, ovo što je gospođa Macura rekla, neprijatelji, a Evropska unija ćuti na sve to, to je zaista užasna poruka svima nama. I Srbija se u ovom cijelom procesu briselskom sve vreme povlači, pristaje na neke ustupke, a druga strana ne sprovodi ništa i to je očigledno zato što ima podršku pre svega Vašingtona, a zatim i Brisela. Da, i evo, kad smo kod Vašingtona, nismo pomenuli ovaj sastanak juče Vučića i Hila. Hil je istakao da će Sjedinjene Države sa partnerima iz Evropske unije nastaviti da se zalažu za dijalog koji će doneti konkretne rezultate i ponovio podršku SAD-a evropskim integracijama i razvoju Srbije i regiona. I sagovornici su se saglasili da je očuvanje mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu od presudnog značaja, te dodali da ekonomski prosperitet i povezivanje mogu da budu od ogromne pomoći u otklanjanju političkih problema. I da li ćemo, iako je tako, zašto to nismo ranije videli i zašto to ranije nismo uradili, zašto se ranije na taj ekonomski način nismo povezali, iako je bitno da samo radimo i da dobro zarađujemo i kako je neko rekao, kad imate malu platu, vi razmišljate o tim problemima, šovinizmu i nacionalizmu, kako vam raste plata, te teme sve ostaju iza vas.
Što se onda ranije nismo povezali? Prvo zato što ovde se relativno skoro završio rat. Dakle, mi i ja pamtim, 42 godine imam, i rat koji se završio 99. godine na Kosovu i pamtim građanski rat koji se dešavao 90. godine na prostoru bivše Jugoslavije. Tako da je veoma teško da iz te pozicije svežih rana i pozicije nerazjašnjenih odnosa i, da kažem, nepristajanja da svaka od strana reši probleme u svojim redovima, veoma je teško iz te pozicije razmišljati o ekonomiji. Prosto sada dolaze neke nove generacije koje o tim problemima ne razmišljaju, kojima je osnovni interes da se ekonomski povežu. I ne treba da nas čudi i ova inicijativa Otvoreni Balkan, koja je, da kažem, toliko... Je li mogao doći Balkan ranije ili, ako je već sada došao, zašto mu se ne da jača podrška? Svima su reči pune podrške, ali može tu još mnogo toga. Može još mnogo toga, pa ja ne vidim da nema neke podrške. Prvo, čini mi se da sad se razmišlja uveliko i da se Crna Gora pridruži Otvorenom Balkanu. To ćemo videti. To ćemo videti da Milatovićevi su izjave vrlo jedan dan ovakve, drugi dan onakve, pa ćemo da vidimo. Pazite, oni su mnogo bliže ulasku u Evropsku uniju nego što smo mi. Dakle, obzirom da postoje neke strane koje dovode u pitanje berlinski proces, odnosno misle da su u suprotnosti proces i Otvoreni Balkan, sada će biti i na samom Milatoviću i na vladi Crne Gore da objasne kakav je interes da oni učestvuju i da jedan proces, drugi proces ne mogu da ugroze i da učestvuju u konceptu Otvorenog Balkana. I zato, dakle, ja vidim tu snažnu podršku Amerike, ali ne vidim da je nešto mnogo protiv i Evropska unija samog širenja Otvorenog Balkana, odnosno proširenja broja članica koje bi učestvovala u tome. Na kraju krajeva, evo i ovo što se dogodilo, dakle, samo predstavljanje vina, recimo, na sajmu u Italiji. Dakle, nije otišla samo Srbija na taj sajam, otišle su sve članice Otvorenog Balkana i to nailazi na dobre reakcije i kod država članica Evropske unije. Svi vide, kao što smo malo prepričali o Kini, dakle, svi vide interes u tome da se ekonomski povezuju. I zato ja i vidim da je budućnost odnosa između Prištine i Beograda leži upravo u tome da se što je moguće pre ta ekonomska saradnja razvije i uspostavi na boljem i većem nivou nego što je ona sada i da pre svega ljudi koji žele da posluju na relaciji Beograd-Priština ne razmišljaju o bezbednosti i o nekim, da kažem, skoro pa banalnim stvarima. I sad kad ste rekli da Crnogorci da objasne da li jedna inicijativa i ovaj jedan put ugrožava drugi, da li Quad ugrožava Open Balkan? Pa ne vidim zaista da može da ugrozi. Slični su, da. Mislim, isti su procesi. Nije... S tim Otvoreni Balkan je očigledno već dao neke dobre stvari pokrenuo. Ne znam da li će taj politički skvad, kako se već zove, moći da da tolike dobre stvari većini tih zemalja koji učestvuju u njemu. Ali, s druge strane, kad govorimo o ekonomskom povezivanju, njega ne može biti bez politike. I, nažalost, kako da govorimo o ekonomskom povezivanju kad vlast u Prištini pokreće kampanje protiv proizvoda koji dolaze iz centralne Srbije, govori da je to finansiranje genocidnog režima u Beogradu. To su zaista stvari koje su neobjašnjive. Da. Hvala vam. Hvala vam na ovom razgovoru i evo vidjet ćemo šta će biti danas zaključak sa sastanka predstavnika Srba sa predstavnikom i premijerom.